je konj od ove mlade dame. Šta kilo? Veliko ono kesa. I završili ste. Vlasnica. Vidimo čas. Da, užas slobodno. Ono kako je prošla trka? Koja ti to po redu? Prva, jubilarna. Bilo dosta klizalo. Pa neki led, kažu, nešto padalo snega. Kao grad i... Kao grad. Više sve. Ti slušao Grifon? Jeste. A ti njega? Jeste. Mislim, on je htio da ide malo brže, ali... Ne može. Slušali smo te. Sve je bilo onako kako si očekivalo? Jeste, ja. Sad i ti imaš iskustva sad. Stari Vuk.